trudim se da se ne mešam u rad suda. Takvim ponašanjem obezbeđujem nezavisnost i domaćih sudova, a i međunarodnih sudova. I dok god se odluka ne donese, ja neću komentarisati proces koji jeste u toku. To je i pretpostavka da Srbija bude uvažavana u svetu. Što se tiče komentara kako bi mogla da bude odluka, ima ih različitih. I o tome da će biti samo u korist Srbije, da neće biti u korist Srbije, ali sačekajmo odluku Međunarodnog suda pravde. Ono što je naše uverenje iznad svega jeste da je rezolucija koja je podneta na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija prošle godine i činjenica da je ona uvažena i usvojena ogromnom većinom glasova i argumentacija koja suštinski implicitno prethodi takvoj jednoj rezoluciji, naš najvažniji argument u tom pravnom procesu. Mi verujemo u pravni proces, verujemo u sposobnost Međunarodnog suda pravde, najviše pravne institucije čitavog sveta da donese valjanu odluku. U stanju smo i tekako dobro da analiziramo sve implikacije međunarodnog prava i verujemo da nigde u svetu, pa ni na prostoru jugoistočne Evrope, ovde u Srbiji, u međunarodno-pravnom smislu nije dozvoljena secesija jednog dela zemlje koja je etnički motivisana. A upravo ovde se na Kosovu i Metohiji radilo o tome. Nikada se u novijoj istoriji sveta nije desilo da međunarodno-pravno bude legalizovan jedan pokušaj etnički motivisane secesije, podele jedne zemlje, pošto se Srbija principijalno zalaže za očuvanje integriteta svake zemlje, ne samo u regionu, nego i u svetu, sa takvom istom principijelnošću i doslednošću branit će i svoj integritet. Ono što je posebno važno, Srbija ne upotrebljava vojna sredstva, danas se nalazimo u vojnoj bazi, niti će u budućnosti pribegavati ratu i nasilju, uvek će ostati privržena, za uvek privržena miru i danas se vidi koliko jedno takvo strateško opredeljenje i tokom pregovora o Kosovu, kada sam insistirao na tome da će Srbija uvek ostati privržena miru, obezbeđuje kredibilitet naše zemlje i podiže snagu naše argumentacije i u procesu pred Međunarodnim sudom pravde. Da je u Srbiji neko od zvaničnika insistirao na nekom drugačijem pristupu rješavanju Kosova, problema Kosova i Metohije, danas bi međunarodni kredibilitet naše zemlje i pozicija Srbije u procesu pred Međunarodnim sudom pravde bila kud i kamo lošija. To je jedno podsjećanje za političare i predstavnike građana koji su samo pre godinu dve ostavljali i druge otvorene opcije u izgledu. Treba da naučimo lekcije iz prošlosti i treba da, kada donosimo odluke u sadašnjosti, sagledavamo interes u budućnosti za naše građane i za našu zemlju. I zbog toga verujem da je to strateško opredeljenje, mirovno strateško opredeljenje, pretpostavka i da odluka Međunarodnog suda pravde pozitivna kada je u pitanju naš interes na Kosovu i Metohiji. Još jednom ću ponoviti, Srbija nikada i ni pod kojim okolnostima neće priznati nezavisnost Kosova i Metohije. Srbija će istovremeno uvek ostati privržena mirovnom i pravnom rešavanju i diplomatskom rešavanju ovog problema, ali od rešavanja tog problema također nikad neće odustati i ostaće privržena pregovaračkom procesu i mi odmah nakon odluke Međunarodnog suda pravde želimo da otvorimo pregovarački proces. Takvom stavu Srbije niko na kugli zemaljskoj ne može dati bilo kakvu primedbu.